Moj životni stil koji podrazumeva svakodnevne treninge zahteva jedno opšte čisto stanje. Šta to znači? To sad znači da moji podovi na kojima treniram recimo kod kuće treba da budu čisti i da budu potpuno bez prašine. Zašto? Sad zamislite vi ako trčite u vašoj kući i vi se naravno oznojite. I sad vi dok trčite vi podižete tu prašinu i vi znojevi i to se sve tako lepi po vama. Tako da je nega i čistoća kuće jedan must have u mom životu. E sad ono što ja ne volim da radim jeste da prosto čistim i održavam kuću. Ja bih to što kraće, što brže, ma odmah ako može sve za 5 minuta. A u tome će mi pomoći današnji proizvod. U pitanju je Philipsov štapni usisivač Aqua Plus 8000. Tu je sa mnom Gregor iz Philipsa. Gregore, dobrodošao. Ja znam da je ovaj usisivač 3 u 1. Šta sad to znači? Kako usisivač može da bude 3 u 1? Ima klasičan nastavak. Ima nastavak koji možemo da brišemo i usisavamo i može da bude kao ručni usisivač da ga koristimo. Znači on nema kablove i neće se spoticati od njih. Još meni nekad mnogo više vremena treba da očistim stan s obzirom da imam psa. Iako mi je stan mali, da li ja sa ovim usisivačem mogu da očistim stan bez da ponovo punim bateriju? Naravno, iz prostog razloga što koristimo najnoviju tehnologiju, litijum-ionske baterije, ona je 25,2 volta, što znači da imamo u normalnom nekom režimu, možemo da usisavamo do 80 minuta, što znači do nekih 125 kvadrata, a u turbo režimu možemo čak i 28 minuta. Kad smo već kod tepiha i ti si rekao da taj usisivač ima turbo moment, molim te, ovde sam ti prosula malo kornfleksa i želim da vidim koliko ti vremena treba da usisaš taj kornfleks. Po tepihu, čoveče, ja bi sa mojim nekim prastarim usisivačem koji ima i kabel, to ovako svaki taj potez, pa drljava jedan po, svaki po par minuta. Evo ovde ti jedno je promaklo, molim te, prođi to. Da, stvarno jeste turbo. Sad kada pričamo o turbo snazi, šta sad znači to da je taj usisivač turbo? Znači to je neka snaga motora turbo ili šta to uopšte znači da je on turbo? Jeste, zahvaljujući najnovije tehnologije Power Blade motoru i Power Cyclone, u ovom slučaju najnoviji 10, imamo protok vazduha do 1100 litara u sekundi, što znači da ćemo, a Power Cyclone 10, to sad najprostije da ti objasnim, funkcioniše kao ciklon, uvlači vazduh, cirkuliše, razdvaja, ovde ide prašina, ostaje prljavština, klasična prljavština, odvaja ovaj deo i zapravo dobijamo da od papučice do ovog dela da ide prašina, uvek nam bude isti protok vazduha i da imamo iste performanse, da li je prazna posuda ili puna posuda. Eto, znači nema ona kada ti je puna posuda pa on mnogo slabije usisava, nema toga. Nema toga. E, a sad videlo sam da ovde dole na papučici imaš neka ultra cool LED svetla. Jeste. Pa hajde da pričam malo o papučici. Kako ta papučica funkcioniše i čemu uopšte služe ta svetla? Jeste, imamo ovaj klasičan nastavak, da kažemo. Kod njega je novina što je 360 stepeni u svim pravcima usisava, tako da ne moramo da brinemo da li ćemo gde god da krenemo, to ćemo usisati. Čekaj, opet, to idi malo. Znači on se kao u zglobu da se pomera. I zglobnije, tako da u jednom pravcu i u drugom on usisava. 360 stepeni, što je najbitnije, imamo LED osvjetljenje ako ne vidimo nešto, neka prljavština ispod kauča, ispod nameštaja. Dođi ti pokažem ovde, evo ti vidiš. Evo ovde sam ja malo nešto prosula, ali želim ja da probam da usisavam, znači ima dugme ovde, jel tako? Jeste, tu ima dugme. I vidim da ima nešto 1, 2 i 3, to su vrlo brzine. Da, brzine, ali naravno mi hoćemo da što pre to usisamo, tako da, što se mene tiče, moj predlog da budemo na turbo režimu. To je posuda sa ove gornje strane, a ne sa donje strane i onda možemo da ga spustimo da bude u ravni sa podom. Znači nema ovako više? Pa nema ovako, tako da je mnogo veći ugao. Može samo da... Evo, ovo je okej, da? Da. Wow. Tako da može skroz da se spusti do dola. Skroz do dole, znači može da ide. Da prođe, da. I neće da se osjeti. I neće da se osjeti. Želim da vidim kako ovaj usisivač radi i u prvoj i drugoj brzini i sad ću ti prospem, na primer, konfleksa malo, zato što ja to doručkujem, a još je da ga ovako izmrvim i ovako, da vidim, prva brzina. Da, još je ovo čak i krupno. Zaustavi se, molim te, imamo, još malo sad ovako ti začinje, imamo dlake, imamo
prašinu, želim malo i kakaa da ti pustim i želim malo da ti začinim, recimo, sa piljevinama. Hajde da vidim. Možda biraš koji ćeš moći. Aha, okej. Nije nam trebalo puno. Da, ja se jako želim da usisam. Molim te, baci nešto ovdje. Aha. Baci samo da probam. Jako me zanima, želim da probam. Ovi sirač toliko dobro vuče vazduh da meni čak dođe da zavolim usisavanje jednom u životu, mislim to nije nemoguće, evo mogu da ti kažem. Sad bih prešla na sad drugi deo od 3 u 1, ali zanima me još nešto, izvini, sad moram da pitam, šta je ovo? Da, kad smo već kod toga, što je bitno, svaki nastavak je na jedan klik i svi nastavci su mogu jedan na drugi da idu, tako da to ne moramo da brinemo. A pre ovog ručnog što pređemo, imamo ovaj nastavak za neke delove koje jednostavno, kao recimo... Aha! Za sliku, za neke stvari, kao recimo, to ne možemo da dohvatimo, tako da... Tako za neke više. Znači, taj nastavak nam dođe, na primjer, za ono kada ti se skupi paučina negde u nekom ćošku ili kao, znaš što je brisko za prašinu što je nekad bio, onih šarenih boja pa ti kao, nešto to kao, piju, piju, pa onda ti kao, u stvari, tu prašinu samo baciš dole. E, a znači, on sad usisava i briše, u stvari, u isto vreme tu, recimo, neku prašinu i paučinu i te stvari. Tako je. I ovaj deo se, znači, ne skida, on je uvek na usisivaču. On je uvek na usisivaču i najjednostavnije ga vratimo u ovaj početni položaj i to je to, ispremanje na zadalje. Hajmo da pređemo na drugi deo, odnosno da vidimo kakav je to ručni usisivač, taj mali deo. Rekao si da je on mali, da može bude ručni, što znači s njim mogu da usisavam, recimo, i kola. Tako je. Možemo kole, vrlo dobro da se usisavaju kola. Imamo sad turbo četku ovdje i imamo isto usku četku koju isto stavimo na ovo i možemo te neke uske površine, da li ispod kauča, da li imamo fotelje neke. Evo, ja imam ovdje za tebe, izaberi četku koju god želiš da uzmeš. Fotelju sam već rešila, ja sam glavna brljalica u moje kući i onda mi imamo stalno kućnih rasprki oko toga kako ne vodim računa i sad kako bih ja ovo u dva poteza skinula? Imamo u turbo četku, zahvaljujući elektromotoru, vidjet ćemo sad kako je efikasna. Ja mislim da je sad čisto. A ukoliko vi želite Philips Aqua Plus 8000 usisivač, možete ga nabaviti upravo na shopster.rs. Ja bih sad želela da probam ovaj usisivač na onom kauču, ali znači kad je tako mali, možda bih htjela prvo s tim. Sviđa mi se što ima ove kao četkice, znaš, to mi je baš super. I sad... Tada, vrlo često ovako izgleda posle moje večere u kauču da gledam film. Takođe. Takođe, e, dobre. Želim da probam i ovaj drugi nastavak, zato što ovdje kliknem tako i samo se klikne i povučem. I to je to. Vrlo je brzo. I ovo samo gurno. I to je to. I znači on bi u ovom turbo modu bi mogao da radi ovako 28 minuta. 28 minuta, jes. Znači ja mogu da usisam ceo svoj auto, svaki ćošak za tih 28 minuta. Za tih 28 minuta, tako je. Fantastično. Pre nego što krenemo dalje na Aqua nastavak, ja bih ti pokazao sada i
jednu stvar. Šta misliš, da li je ova kugla teška? Kako ti izgleda? Pa znaš šta, jesam ja ovako jedna jaka osoba, piše jedno 6 kilograma, da imaš 6,5, pa teško je za jednu ženu. Nije baš najlakša sad. Kad bih išla na kuglanje, razmislila bi da bih nju uzela. Što? Šta je fora? Imamo sada, zahvaljujući Power motoru, Power Blade motoru, najnovije tehnologije, koji je protok vazduha, ide čak u 1100 litara u minuti. Zahvaljujući motoru, snazi motora, pokazat ćemo jednu foru. E, jeste sad. Vrat. Mogu i ja da probam? Može, izvoli. E, kako je to moguće? Mislim, on je pun. On je pun. Ako ga podignem... To je to. Ovo mi je na nivou mađioničarskog trika, znaš. Dobre, mislim, svaka čast, stvarno. Svaka čast na sebu, što bi se rekao. Ne mogu da verujem da može sivača podigne. Mislim, tako ti delo je mi mali, razumeš, ono lagan mi je, ne bi mogao verovalo da može podigne ovoliku kuglu. To smo i pričali, evo recimo sad je puna posuda, šta smo sve usisali. Pa da, moj usivač bi iskreno zacvijelo već uveliko, ne bi usisao ni ono prašine malo, a kamo li kuglu. Tako i zahvaljujući toj posudi, evo puna je posuda i može i dalje onu snagu ima kao i na početku usisavanja, kad smo tek krenuli. Isto ima posuda se vrlo lako održava, skida se. Ovdje je filter sa ove strane. Dobro, čemu služi se taj filter? Filter, on čuva, on štiti da prljavština prodre u sam motor. Dobro. Samim tim i da napolju izlazi čist vazduh, da ne ide prljavština, da ponovo moramo da usisavamo. Tako da ovaj... Štiti od polena i od buđi, tako? Štiti od polena, od buđi, 99% prljavštine, bakterija. Na koliko trebalo bi da menjamo taj filter? Pa na godinu dana, otprilike, tako. Na godinu dana, on je periv. Možemo da ga peremo u mašini, ručno, kako god hoćemo, osuši se, vratimo ga ovdje i to je to. A da li imamo neke benefite sad, s obzirom da je usisivač ima toliko mogućnosti, da li imamo neke benefite na njega koga kupimo ili imate neke garancije koje pružate ili kako? To bih rekao, na 2 godine garancije imamo i plus 3 godine. Ako se registrujemo u roku od 3 mjeseca od kupovine na sajtu philips.rs. Znači ukupno da bi imamo 5 godina garancije na motor? 5 godina na motor, na Philipsu motor, tako je. Hvala na svim moje informacije, vrlo su korisne. Šta ovdje sve imamo? Rekao bih prvenstveno da smo jedinstveni na tržištu što se tiče ovoga, iz prostog razloga što je 2-u-1, on je briše i usisava u isto vreme. Nema džogera, nema više onih, kako se zove, onih kantica da ja cedim, ono cijel nikada ga iscedim. Nikada. Iscedim mozak pre nego što iscedim to, dobro? Tako je, isto je bitno, obostrano usisavanje, znači i sa prednje i sa zadnje strane usisava, tako da i kad idemo napred i nazad, on će usisavati. I znači on ispušta tečnost koju ubacimo ovdje, je li tako? Po sistemu kap po kap, tako je. Dobro, da li u ove posudice možemo da ubacimo i nešto drugo osim vode ili samo vodu? Možemo deterdžent po našem izboru koji god. Za parket i to, da. Tako je, za parket sipamo i to je to. Znači, on usisava 360, što znači da on usisava i ovdje i ovdje. I sa te strane i sa druge strane imamo antibakterijsku krpu. Dobro. Koja štiti od bakterija. Pri svakom brisanju 24 časa naštiti od bakterija, tako da smo bezbedni. Ovo se lako, vrlo lako skida. A kako se pere? Peremo ručno, u mašini, kako god. I da vidimo kako to u stvari funkcioniše. Znači, ovaj usisivač je učinio za meni čak sviđa usisavanje, a to je ekvivalentno nemogućim, pošto ja toliko ne volim da usisam, a tebi ne mogu da objasnim, ali ovo mi se tako sviđa, prvo što je jako jednostavno, lagano je, nema nikakve kablove, on je lagan, nije težak, a ono sve završava u 2 poteza, pritom je još čak i obrisao. Tako da, jako mi se sviđa ovaj aqua nastavak, posebno on mi je omiljeni, mogu da ti kažem. Drago mi je, imam još dodatno da kažem za aqua nastavak, što se tiče ove same krpe. Dobijamo 2 antilerijske krpe u setu i imamo pored toga i dodatni filter.
Aha, znači mi dobijemo i dve krpe i dva filtera, tako da u suštini ti si onako obezbeđen sa filterima prve dve godine svakako. Posle toga može da se doruči i krpa može da se doruči. I krpa takođe. Imamo i ovaj nosač koji dobijamo sa njim. Dodatno možemo da ga zakačimo da li ćemo na zid, gde god. Vrlo jednostavno, ušrafi se i to je to. I on se onda kači ovde za kačaljka, ide na... Tako je. Ovo. I u suštini onda ovako visi. To je to. Pa, vrlo, vrlo jednostavno. Ništa, na vama je samo da ga poručite na shopstar.rs ili tako što ćete skenirati QR kod koji se nalazi na ekranu ili tako što ćete pozvati 011 4545 400 i poručiti vaš Philips Aqua Plus 8000 usisivač. Gregore, hvala ti, ja ću još malo da probam. Može, slobodno.